Dobro jutro Srbiju, evo nas ponovo u našem studiju jutarnji program Happy Televizije. A ekipa jutarnjeg programa Happy Televizije je napravila jedan video kao poklon kolegi Milomiru Mariću za rođendan. I evo, dobili smo odobrenje, ga pustimo. Kolega nije video ovaj video. Dobili ste odobrenje, ko zna šta ste mi uradili. Blanko ste dobili, smo dobili odobrenje. Je ovo nešto kompromitujuće protiv mene? Jako je zanimljivo. Moram da vam kažem da su koleginica Jelena Dimitrijević, Jelena Popivoda i kolega Marko Kekerić čak snimili i pesmu za ovo. Vi čućete sada. Znači, ja ne dozvoljavam taj kult ličnosti. Ako je protiv mene, može. Tako je. I kolega, naravno, Dušan Ljubičić Kić je montirao, a znamo da je on najbolji montažer. Možemo pogledamo? Da, čujem. Ako je protiv mene, može. Može. Dobro jutro, dobrodošli. Evo ako možemo... Ne. Prvo, ko je uzimao pare? 2 miliona, 3 miliona, 20 miliona. Govorilo se. Ma neka dođe u 10. Neka dođe. Neka uđe. Evo, neka uđe. Neka dođe. Da čujemo njenu priču. Neka dođe. Neka uđe. Neka dođe. Evo, neka uđe. Neki mali ljudi. Mali ljudi. Najopasniji su oni ljudi za koje mislimo da ne postoje. Bez imena, prezimena. Ma neka uđe. Miri, ko su ovi gosti? Pa Mariću, ti si ih zvao. Noće crnog đavola da im dovede. Pa neka uđe. Neka dođe. Evo, neka uđe. Neka dođe. Neka uđe. Pa Mariću, ti si... Evo, neka uđe. Kad si me pobedio, Demar? Tad sam te pobedio. Neka dođe. Neka uđe. Neka dođe. Neka dođe. Neka uđe. Neka dođe. Neka uđe. Neka dođe. Čekaj. Je to isto? Da. Govorilo se. Govori se. Govore razni analitičari. Govori se. Čekaj, govorilo se da... Govorilo se. Za mene ne stoji niko, nego samo moja luda glava. Prvo se ugrize za jezik, pa onda kaže. Govorilo se. Čekaj, ja ne razumem. Pa neka uđe. Neka dođe. Evo, neka uđe. Sardina. Pa moraš malo da se ugojiš sasvim. Odlično. Ko je njemu šef? To je šef Radina i Patrijar. Mi smo uvek znali ko je šef srpske mafije. Onda ih odvede na ručak i pobije ih. Kod kuće. Neka dođe. Ne, nastavljamo se. Kraj. Ne smemo više. Neka dođe. Šta kažu stručni psihijatri? Njima leka nema. Kratka pauza, vraćamo se u studiju. Run. Da li vi, kolega Mariću, vidite ovako ovo kako mi vidimo? Ovde je neki organizovani haos, ali tu se nekako snalazimo. Tu se snalazimo i jako nam je zanimljivo i celoj ekipi, i evo što se da i primetiti. Ako nije nama zanimljivo, kako će gledalci? Kako će bude gledalci za vas zanimljivo? Idemo dalje. Srećno vam rođendan, u ime cele ekipe.